U posljednje vrijeme kroz medije i društvene mreže se provlači njena eventualna veza sa Andrijom Jo. Da li je to tačno ili nije, ugostit ćemo Leu pa ćemo i sa njom porazgovarati o tome. Kako ti to komentarišeš, obzirom da si i sa Andrijom bila jako bliska saradnja, ste imali, snimali ste se? Pa nikad, mene to... Kada poznaješ, izvini, kada poznaješ jedno i drugog, da li je tebi realno da je to tačno? Pa ne mogu ništa da kažem, zato što znači, se mnogo puta, mnogo puta pitali, ali zaista to ostavljam njima, kao i za bilo koga drugog kad pitaju da li je neko zajedno, nije zajedno. Oni će sigurno reći, ali eto, zanimljivo je sigurno ljudima da prate, tako da... A da li si u nekom kontaktu s Andrijom? Jesam, pa čujemo se mi oko raznoraznih stvari, ali opet kažem, ja... Znate, kad me neko zove sad u izlazak ili tako negde, ne izlazim trenutno, radim neke druge stvari, druge projekte, nešto veliko se dešava od jeseni, na čemu mi je fokus, što će ljudi videti, tako da će razumeti zašto me nema, ajde da kažem uslovno rečeno me nema, zbog tih stvari. Tako da čujem se sa svima, s nekima se i viđam, ali ne kačemo to. Da li misliš da ti publika zamera to? Pa ne mislim. Ne mislim jer nisam nikad ja to bila sad kao s njim neke challenge non stop. To je bilo super sa Vojom, sa Andrijom, TikTok i tako dalje. Ja sam to skroz trenutno zanemarila. Snimat ćemo sigurno ponovo, ali eto za sad je neka mini pauza.